Ćao drugari, moj ime je Zoran Drobnjak iz NLP Trening Akademije. Tema današnjeg videa jeste šta radimo na NLP treningu. Evo, NLP je mentalni sklop, način razmišljanja. NLP je takođe veština. NLP su takođe i tehnike. Mi ovde na NLP-u generalno krećemo sa učenjem tehnika i sticanjem veština, a dok to radimo, krećemo i da kreiramo mentalni sklop. Znači, mentalni sklop osobe koje upravlja svojim životom, mentalni sklop osobe koja upravlja svojim emocijama, mentalni sklop osobe koja zna što želi, ima kristalno-jasnu strukturu, koja je perceptivna, koja je fleksibilna, koja ima jasnoću u odnosu na sebe, odnosu na sebe i okruženje, da kažem, ima jasnoću u smislu percepcije realnosti oko sebe i jako bitan moment, vratila je odgovornost sebi. Znači, evo, ova osoba je, znači, u potpunosti kaže, ja sam odgovorna za svoj život, ja sam odgovorna za sve svoje postupke, za sve svoje rezultate, za sve ono kako mi je u životu, ja sam odgovorna. I evo, ova pozicija je jako dobra, jako korisna, znači biti odgovorna za sebe i za svoj život, to te stavlja u poziciju da ti možeš da upravljaš svojim životom, da ti možeš da menjaš u svom životu samo sve što želiš da promeniš. Evo, sa kontra strane, osoba koja nije preuzela odgovornost za sebe i svoj život, ona to ni ne može da menja, zato što nije ona odgovorna. Tamo gde nismo odgovorni, mi ne možemo da menjamo, je tako? Možemo da kreiramo promenu samo tamo gde smo odgovorni. Tako da, evo, NLP nam daje mogućnost. Ok, pored usvajanja ovih tehnika i veština, dobijamo ovaj mentalni sklop. I evo, ponovit ću još jedan put, znači, kad imamo mentalni sklop, ajde kažemo, formiranog NLP-ovca, znači NLP-ovca koji to stvarno diše i živi NLP, ta osoba onda ima kristalno jasnu ciljnu strukturu, zna šta želi u životu, perceptivna je, znači percepira jasno realnost oko sebe, percepira sebe, percepira drugi ljude, percepira odnos između sebe i drugih ljudi, takođe je fleksibilna. Vidite ovako, tamo gde imamo problem, najčešće nedostaje fleksibilnost, najčešće postoji rigidnost. A evo, tamo gde smo fleksibilni, mi onda možemo da istražimo razne načine kako da kreiramo promenu, kako da kreiramo za sebe realnost kakvu god želimo. I evo, ja bih dodao još ova dva momenta, da imamo jasnoću, koja opet proizilazi iz perceptivnosti, a znači imati jasnoću o svetu oko nas, o svetu koji nas okružuje, i takođe jasnoću o sebi, jasnoću o interakciji između mene i sveta oko mene. Opet tamo gde su problemi, najčešće mutno, najčešće nije jasno. Tako da je, evo, ova jasnoća nas ponovo vodi u život, odnosno u kreiranje života kako god da želimo. I kao peti element, odgovornost, znači ja sam odgovoran za sebe i za svoj život, ja sam odgovoran za sve svoje rezultate, i onda iz te pozicije, jako je dobra pozicija za krenuti graditi život kako god želimo. Evo, ja bih ovde sada krenuo malkice oko tema koje radimo na NLP treningu, i kao što rekao, sve ove teme koje radimo na NLP treningu upravo nas vode u ovaj mentalni sklop, u ovaj način razmišljenja koji sam upravo opisao. Evo, na prvom modulu, evo, organizaciono naš modul traje 15 sati, modul je, znači, vikendom, kreće subotom od 9:30, završava se u 17 časova. Nekad kada je potrebno malo produžiti, onda produžimo, ali evo, generalno, znači, subota i nedelja od 9:30 do 17 časova. To je, znači, neki 15-ak sati gde učimo nove stvari. U kontekstu učenja ideje je da jedno, recimo, 40-50% vremena se bavimo teorijom, konceptima, postavljanjem tih raznih zakonitosti koje potencijalno nismo prepoznavali do sada, a 50% vremena ili više od 50% vremena, između 50-60% vremena, se bavimo praktičnim radom. Znači, ili trener demonstrira,
ili vi vežbate te tehnike i veštine koje smo odradili, ili potencijalno pričamo o nekim konkretnim kažem case study-ima, odnosno primerima iz prakse. Tako da evo ideja da preko 50% vremena bude praktičan rad, gde vi stičete znanja, usvajate znanja, usvajate veštine, i gde vi krećete od neznanja ka svesnom znanju, ka nesvesnom znanju. Evo, već na prvom modulu, već u ovih prvih 15 sati rada, mi znači učimo šest konkretnih komunikacionih tehnika, 14 aksioma efikasnih ljudi i jednu tehniku promene. Ovih šest tehnika komunikacijnih veština su raport. Evo, raport je, na primjer, veština kako uspostaviti bliskost, kako uspostaviti povezanost sa bilo kim sa kim želimo. Znači, evo, ne biti sa osobom u raportu. To je isto kao da imate nekoga kojem je potencijalno neprijatelj, nekoga ko je masovac, nekoga koga vi potencijalno i ne tretirate kao ljudsko biće. Znači, na neki način, minimum što će se dogoditi će se da ćete imati osjećaj hladnoće, da ćete imati osjećaj da je ovo neko koga ne razumem i koga ne želim pored sebe. Znači, evo, raport, uspostaviti povezanost sa drugim ljudskim bićem, to nam je elementarna stvar u komunikaciji. I gde god smo efikasni u komunikaciji, mi smo već slučajno ili namerno uspostavili raport. Tako da, evo, ovde učimo, znači, učimo kako da uspostavite raport sa samo bilo kojom osobom sa kojom prepoznate da vam je to korisno. Sledeća tehnika koju ovde učimo jeste break state. Break state nam je veština koja nam omogućava da prekinemo neefikasnu komunikaciju kada prepoznamo da je krenula da se događa. Znači, ako komuniciramo i prepoznajemo da ova komunikacija kreće u neefikasnom smeru, znači mi imamo način kako da prekinemo ovu komunikaciju na elegantan način, gde se druga strana neće urediti, a opet staće se toj dinamici, tom toku koji je krenuo u pogrešnom smeru. Šta je tačno neefikasna komunikacija ili nekorisna komunikacija? Nekorisna komunikacija je komunikacija koja onako, za koju bi bilo bolje da se nije ni dogodila. Evo, ja sam siguran da svi mi imamo neka iskustva gde je bilo nekih komunikacija za koje posto kažemo bolje da se ova komunikacija nije dogodila, bolje ni da nisam bio na ovom mestu, da nisam komunicirao na ovaj način. Treća tehnika koju učimo jeste pace lead ili ti prati vodi. Evo, ovo je osnovna formula efikasne komunikacije, u bukvalnom smislu reći osnovna formula koju mi uvek primenjujemo kada efikasno komuniciram. Opet, slučajno ili namerno. Evo, ovu tehniku vam neću ispričati. Ako je nekom interesantno da sazna, možda dođe na trening pa da nauči kako se tačno radi pace lead. Sljedeća tehnika koju učimo jeste prepoznavanje dominantnog reprezentativnog sistema osobe preko puta nas. Pa možemo onda prepoznati osobu da li je vizuelac ili auditivac ili kinestetičar ili možda osoba unutrašnjeg dijaloga, i onda u odnosu na ovo kad prepoznamo koji je tip ličnosti osoba, mi onda znamo ko je ta osoba, razumemo je bolje, znamo na koji način da pristupimo toj osobi, znamo na koji način da komuniciramo sa ovom osobom. Evo, jako korisno znanje prepoznavati ljude preko puta sebe, da znamo ko su oni i šta im prija od naše komunikacije. Sljedeća tehnika se zove šta nam oči govore. Evo, svaki put kada dok razmišljamo, ako uradimo očima ovako nešto, neko ko zna ova znanja, šta nam oči govore, on tačno zna šta ti signali, šta vaš pokret očima ovamo ili onamo znači, na koji način razmišljate, o čemu razmišljate. Tako da evo, ovo su takođe, da kažem, jako korisna znanja koje nam opisuju osobu preko puta nas, dok komunicira sa nama, gde je, koliko mu prija naša komunikacija, šta bi mu drugo prijalo i tako dalje.
Tako da evo opet jedna jako korisna i efikasna znanja. Evo šesta tehnika koju ovde učimo na prvom modulu zove se chunking, a chunking je znači vođenje komunikacije po nivoima apstrakcije. Pa evo, ako želimo, ako prepoznamo da bi nam bilo korisno, možemo da povedemo komunikaciju na više nivoe apstrakcije, ili ako želimo, možemo povesti komunikaciju, da kažemo, na konkretnije nivoe. Ili takođe možemo ići u stranu. Čemu nam ovo služi? Ova tehnika može biti jako korisna, jako efikasna. Na primjer, dobro je znati da kada smo na višim nivoima apstrakcije, veća je verovatnoća slaganja sa drugom stranom. Kada smo na nižim nivoima apstrakcije, veća je verovatnoća neslaganja. Tako da, evo, komunikacija onda jako ima smisla povesti komunikaciju na više nivoe apstrakcije, tamo se složiti dovoljan broj puta, pa tek onda krenuti na deo kako tačno, šta tačno, ko kome, šta tačno radi. Tako da evo, ova komunikacija, ova tehnikica, ova veština chunkinga nam opet, evo, s jedne strane nas uči, da kažemo, strukturi komunikacije, kako efikasno da komuniciramo, a sa druge strane, ovde već krećemo da vežbamo i da treniramo, da mi namerno vodimo komunikaciju na onu stranu na koju želimo da je povedemo. Ja često volim da kažem da većina ljudi koja dođe na trening, ne struktuira svoju komunikaciju ili minimalno struktuira svoju komunikaciju. Znači, većina ljudi koja dođe komunicira na način šta mi naiđe, ja to kažem. Znači, to je na neki način narodski rečeno zinem pa šta izađe. I onda ovde izađe neki put nešto dobro, a neki put i nije baš dobro. Evo, ovde učimo kako da namerno komuniciramo, namerno utičemo na druge ljude, namerno strukturiramo komunikaciju na onaj način kako bi nam dala najbolji efekat i nama i svima uključenima. Tako da ovde već postajemo, kako kažem, profesionalni komunikator faktički. Znači, mi postajemo profesionalci u komunikaciji. Nismo amateri koji onako zinem baš šta izađe, nego krećemo da strukturiramo našu komunikaciju, da utičemo na druge ljude na jedan odgovoran način. I evo, na prvom modulu, znači, radimo ovih šest komunikacionih tehnika, pored ovoga učimo i 14 aksioma NLP-a. 14 aksioma NLP-a su prikupljeni tako što ljudi koji su modelovali ove razne jako uspešne ljude, prepoznali su njihov mentalni sklop, njihov način razmišljanja, njihova uverenja, i onda smo od ovih uverenja i od ovih načina razmišljanja smo sastavili ove aksiome, i aksiomi su najčešće uverenje i načine razmišljanja većine ovih jako uspešnih ljudi. Tako da kada usvojimo ovih 14 aksioma, mi krećemo da imamo mentalni sklop, mi krećemo da imamo način razmišljanja ovih jako, jako uspešnih ljudi, jako efikasnih ljudi. Tako da, evo, ovde takođe učimo ovih 14 aksioma uspešnih ljudi, koji nama onda takođe pomeraju mapu, pomeraju način razmišljenja, vode nas u ovaj mentalni sklop efikasnog NLP-ovca. Još jedna stvar koju radimo jednu tehniku promene. Tehnika promene se zove generator novog ponašanja. Ovo je tehnikica za koju nam je potrebno desetak minuta da je odradimo, koja je jako efikasna u promeni ponašanja. Znači, sa ovom tehnikom možete da odradite, i ovde često radim za ljude koji, recimo, psuju u saobraćaju. Znači, evo, ako imate ovu temu, na primjer, da se u saobraćaju jako iznervirate, da u saobraćaju krećete da govorite ružne reči prema ljudima koje nikada niste videli u životu, niti ćete ih videti ponovo, evo, ova tehnikica u 10 minuta vam reši ovaj problem. Eventualno, ko je teži slučaj, potrebno da mu se uradi dva puta. To je znači dva puta po 10 minuta i ta osoba je posle toga operisana od psovanja u saobraćaju. Nikad više neće opsovati u saobraćaju. S ovom tehnikom možemo raditi bilo koje ponašanje. Znači, evo, ako neko igra fudbal, amaterski ili profesionalno, jako dobro može sebe i svoj um da onako da mu da kristalnu instrukciju, kaže hoću da na ovoj utakmici dam
dam puno golova ili hoću da na ovoj utakmici branim fantastično ili kad igram stoni tenis hoću da dam maksimum od sebe ili ako osoba ide na pilates ili na bilo koja druga vežbanja može sebi znači da isprogramira svoj um kako da da svoj maksimum na ovom treningu. Tako da sa generatorom novog ponašanja takođe možemo bilo koje drugo ponašanje. Evo ovde smo neke interesantne teme tipa odlazak na ručak kod majke koji je očesto bio problematičan sa puno svađa. Ovde smo odradili dva puta generator novog ponašanja. Izjava te osobe je bila majka se promenila. Kaže imali smo najlepši ručak ikada i kaže majka se promenila. Nije se ta osoba promenila, nego se majka promenila. A mi smo radili s tom osobom. Tako da evo generator novog ponašanja, sa svim imamo širok dijapazon ponašanja koje možemo promeniti i evo po meni u bukvalnom smislu reći možemo sva ponašanja da promenimo sa ovom jednom lepom tehnikicom koja zove generator novog ponašanja i potrebno je desetak minuta da se odradi. Ja također mojim klijentima iz biznisa često im dam zadatak da rade generator novog ponašanja svaki dan, svako jutro. I značajan broj njih radi generator novog ponašanja svako jutro i odradi generator novog ponašanja kako da mu bude idealan dan. I većina njih kaže dan kada sam uradio generator novog ponašanja i dan kada nisam uradio generator novog ponašanja se drastično razlikuju. I očigledno je dan kada nije odradio generator novog ponašanja neefikasniji, lošiji, manje organizovani itd. Znači, očigledno dobijaju kad radi generator novog ponašanja svaki dan sami sa sobom. A to ovde učimo već na prvom modulu. Drugi modul bude 3 nedelje kasnije. Evo, drugi modul je intenzivniji nego prvi. Znači, prvi modul, ovo sve što sam sad nabrojao, kad krenemo drugi, treći, četvrti, prvi modul je manje više smešan u odnosu na ono šta radimo na narednim modulu. Evo na drugom modulu, na primjer, radimo kalibriranje, radimo čitanje fiziologije, čitanje, da kažemo, govora tela, narodski rečeno. Radimo meta model koji je također fantastičan komunikacioni model. Radimo pretpostavke, prepoznajemo šta su pretpostavke da ih čujemo, da naoštrimo uvo, da čujemo tuđe pretpostavke i učimo kako mi da plasiramo pretpostavke. Učimo takođe metafore, učimo razne druge stvari. Evo, to je bio drugi modul. Treći modul, opet učimo Miltonov model, učimo hipnozu, učimo sidra. Evo to je od ovih većih tehnika. Na četvrtom modulu učimo frejmovanje, na primer. Frejmovanje znači ništa što neko od nas uradi ili kaže nema značenje samo po sebi. Značenje dobija tek kada to nešto stavimo u tačno određen frame, u tačno određen kontekst. Evo, mi ovde učimo kako da mi upravljamo sa frame-ovima, kako da mi postavljamo onaj frame koji mi želimo. Tako da, evo, ako bi ja lično birao, ako bi mi neko rekao imaš samo jednu komunikacijnu tehniku koju smeš da koristiš, ja lično bih odabrao frame-ovanje. Pošto je frame-ovanje u principu jeste na neki način najefikasnija komunikacijna tehnika. Evo, na četvrtom modulu takođe učimo submodalitete. Submodaliteti su sami po sebi toliko su moćni i toliko su široko primenljivi da su submodaliteti jači od mase drugih celih sistema. A ovde znači u NLP-u submodaliteti su samo delić ovog ogromnog jako efikasnog sistema koji se zove NLP. Znači, submodaliteti su takođe moram reći u kontekstu promene nešto što ja jako često koristim, potencijalno najviše i koji nam jako brzo, ekspresno daju promenu koju god želimo. I evo na četvrtom modulu se često događa da mi polaznici kažu da li je moguće da ima još. Znači, tako puno smo tehnika naučili, tako puno smo veština stekli, toliko je promenjen i način razmišljanja i mentalni sklop. Znači, ljudi me pitaju da li je moguće da ima još. A ima. Znači, na petom modulu učimo metaprograme i takođe učimo jedan
jedan sistem koji nam omogućava da lakše profilišemo druge ljude. Evo, imamo jedan sistem profilinga koji je jako efikasan i koji nam omogućava da onako da u roku od par sekundi do par minuta prepoznamo osoba preko puta nas, ko je tačno, šta je tačno, šta mu prija, šta mu ne prija i tako dalje. Evo, to bi bio peti modul. Na petom modulu većina ljudi kaže naučio sam puno o sebi, spoznao sam ko sam ja i naučio sam puno o drugim ljudima, ko su tačno drugi ljudi. I kad bolje razumemo sebe i druge ljude, onda nam je tako reći nemoguće da se naljutimo i na sebe i na druge ljude, pošto prepoznajemo koji tačno mehanizmi rade to što rade, i onda onako kad razumemo i sebe i druge, ne ljutimo se. Teško nam je jako naljutiti se. Šesti modul radimo nešto što je po meni jedna pikanterija NLP, znači ko onako dobro uđe u NLP, ovo što radimo ovde mu potpuno postane poslastica. Evo, to su modelovanje i strategije. Modelovanje je opet, znači, nađem nekoga ko već ima rezultat koji ja želim za sebe, jednostavno ga modelujem i prepoznam, znači, šta se tačno događa u umu te osobe, i onda mi možemo da ukrademo, znači taj mentalni sklop i da ga preslikamo na sebe, pa da mi takođe imamo isti ovakav rezultat. Strategije su, kao što rekao, strategije su jedna pikanterija. Sve što mi uradimo spoljeli iznutra, neka strategija je to pokrenula. Znači, ako se u nekom momentu naljutimo na nekoga, neka strategija je to pokrenula. Ako smo u nekom momentu presrećni, opet je neka strategija to pokrenula. Ako sam u nekom momentu otišao da pijem vode, opet je neka strategija to pokrenula. Tako da, mi ovde učimo da prepoznajemo strategije, učimo da brišemo strategije koje su nam nekorisne, učimo da instaliramo potencijalno neke korisnije strategije za nas. Evo, na jednom treningu se dogodilo jedna meni jako interesantna stvar. Jedna polaznica je prepoznala, licitirala je, prepoznala je više svojih strategija i kaže u nekom momentu, moja najefikasnija strategija je kako pobesnim na svoju majku. Znači, majka nešto uradi i ja u deliću sekunde sam besna, vrištim i šta već radim, tako dalje. Evo, kao što rekao, mi ovde imamo jednu tehnikicu koja se bavi brisanjem strategije. I mi smo onda odradili, obrisali smo tu njenu strategiju, opet, tehnika traje